U toku su pitanja gledalaca, voditelj Milan Milošević je tim povodom ušao u Belu kuću. Pre svega, Milan je pročitao pismo koje je poslao veliki šef. U pismu su svi ukućeni bavešteni da je ovo nedelji vođa Nikola Rozović kažnjen nedeljnim honorarom zbog toga što je putio pozdrave za crvenim stolom, što je inače strogo zabranjeno. Zadrugari je već toliko puta rečeno da kada stigne pismo zadrugu, na vođi je da što pre okupi zadrugari i pročita pismo. Pa se pitamo da li je moguće da što ovo pravilo ne poštujete. Danas je vođa slao čestitke i poruke, što se samo može raditi i kod Justina Bibera posle 18 časova. Pismo velikog šefa su prioritet. Kako je Nikola dva puta danas prekršio ovo pravilo, doneli smo odluku da bude kažnjen nedeljnim honorarom, glasove pismo. Ok, kažnjen sam i to je to. Ja sam čekao da se svi skupe, nisu se skupili, to je to. Rekao sam to umeđu vremenu, rekao je Nikola Rozović.